Nedavno je jedna italijanska ministarka zaplakala u sred italijanskog parlamenta dok je objašnjavala Italijanima da će morati da se pripreme za veliku oskudicu i siromaštvo. U srpskom parlamentu raspravlja se o budžetu, deficitarnom naravno, bez završnog računa naravno. Curi na sve strane, zaduživaćemo se još, manje više redovno skupštinsko stanje, bez suza. Naši poslanici tvrdog srca, bogati, ne plaču. Ovo je piramida na prvoj srpskoj televiziji. U njoj sukobljavamo mišljenja da bismo se bolje razumeli. Moje ime je Ljiljana Nestorović, a večeras gledate drugo malo finale, dakle susreću se pobednici prethodne 3 emisije. Oni večeras o srpskim dilemama. To su Milan Jovanović Strongman, Aleksandra Jerkov i Siniša Kovačević. Dobro veče, dobrodošao, izvoli tvoja pozicija broj 1. Dobro veče i tebi, Aleksandra. Siniša, dobro veče, drago mi je što ste ovde. Vaša pozicija broj 3. Dobro veče svima još jednom. Evo nas u poslednjoj piramidi ove tekuće godine. Vi ste, gospodine Jovanoviću, prošli put pobedili na iznenađenje mnogih. Vi ste dokazano snažan čovek, imate prilično pameti i to ste dokazali. I s obzirom da je kraj godine, da vidimo, pamtite li nešto pametno što je neko izgovorio u prethodnoj godini, odnosno u ovoj? Da, pamtim reči moje supruge koja je pristala da rodi 4. bebu u 2012. Čestitam vam stvarno, jer to već sasvim izvesno ili je to projekat tek? Pa 2011. će ostati u Dragoj uspomenu nam se rodio Vasilije, da smo sad malo ubrzali taj tempo da ne bude baš na svaki 6 godina. Dobro, osim ličnog plana, vi svakako pomno pratite, sudeći po vašem blogu, društvena zbivanja. Možemo li malo da se odaljimo od toga ili bežite u taj privatni plan po svaku cenu? Ne, ja sam smatram da je prethodna godina imala masu loših stvari koje se prelilo iz ove svetske ekonomske krize u naš život, ali svakako će pravo bekstvo iz tih loših stvari u neke lepe emocije biti momak koji je obeležio 2011. godinu, brat Novak Đoković. Hvala. Aleksandra, i vi nam recite, eto, vaše impresije o godini koja za 3 dana više neće biti ova, već sledeća. Nekako izgleda kao da svi bežimo od sve proslave, nema nikakve novogodišnje euforije, kao da se nekako grčevito držimo za ovu 2011. Plaši li nas previše 2012? Mislim da nije u pitanju strah od 2012. nego je 2011. bila izuzetno teška godina, ekonomski pre svega, i što se tiče mene kao osobe koja se bavi politikom u ovoj zemlji, ova godina će biti upamćena po toj teškoj borbi protiv ekonomske krize koja, iako je mogla biti uspešnija, ima neke rezultate, a kada je u pitanju osoba koja je obeležila novu godinu, ovu godinu ja se neću složiti da je to Novak Đoković. Za mene je, recimo, osoba koja je obeležila ovu godinu Theodor von Bauer, koji je najtalentovaniji matematičar na svetu, koji živi u našoj zemlji, koji je iz Bora, i mislim da imamo mi još šta da pokažemo osim tenisa i sporta. Dobro, imamo, ali se baš to tako ne vidi. Ne znam čijom voljom, osim gorkih prodova, šta je u Srbiji slatko? Pre nego što odgovorim na naše pitanje, dakle, pravde radi, a i da mladi Teodor ne bude nesrećan zbog ovog lapsusa gospođice Jerkov, dakle, Teodor se zove von Burg. Ja se izvinjam, da. Tako da, i to je prosto, imena takvih podvižnika treba pamtiti. Ja pretpostavljam da ste napravili lapsus i budući da i ja negujem specifičnu vrstu poštovanja prema toj vrsti, dakle, uspeha i pobjeda, ne samo sportskih, nego i onih koji se mere pameću, prosto ima potrebu da reagujem. Dakle, što se mene lično tiče, ja moram da kažem da ja, poput gospodina Jovanovića, ovu godinu koja bi po svim drugim parametrima mogla biti smeštena ono daleko je lepa kuća ili bilo ne povratilo se, ja imam duboko lično ubeđenje da je ona za mene jedna od najsrećnijih godina u mom životu, jer sam ja ostvario svoju poslednju političku ambiciju, postao sam deda. Tako da, u tom smislu, meni Miona obeležava prethodnu godinu, a što se tiče odnosa prema njoj, dakle, ako ste rekli malo čas na početku emisije da je Italijanka zaplakala zbog situacije koja
državnu kasu i zbog toga što će Italijani morati da štede, ja mislim da svih 340 srpskih ministara ne treba da prestaju da plaču. Idemo odmah na reklame i nastavljamo emisiju tokom koji očekujete.